Dragi učenici, dobar dan. Ja sam nastavnik Damir Išpanović, a ovo je još jedan čas srpskog kao nematernjeg jezika. Na današnjem času naša tema je hrana i piće. Šta ćemo danas naučiti? Naučit ćemo šta se to sve nalazi u kuhinji, naučit ćemo nove reči, vežbat ćemo na zadacima i na kraju ćemo imati jedan kratak kviz. Hajde da krenemo, čeka nas puno posla. U kuhinji. Ovo je slika kuhinje. Ovo je naša kuhinja, kaže ova devojčica. Ovde provodimo mnogo vremena jer svi volimo da kuvamo. Moj tata radi u restoranu. On je kuvar. Tata pravi najbolju picu. Vreme je za ručak. Hajde da postavimo sto, kaže tata. Ovo je trpezarijski sto i ovo su stolice. Hajde da vidimo šta nam je sve potrebno da bismo postavili sto. Šta je ovo? Ovo je stolnjak. Da li znate kako se na srpskom kaže ovo? To su salvete. A ovo? Šta je ovo? U ovome možemo da držimo vodu ili sok. To se zove bokal. A ovo? To je činija. Šta je ovo? To je mali tanjir, ili kažemo tanjirić. A ovo? Sećate li se kako se ovo zove? Šta je to? To je šolja. Šta je ovo? Šta je na slici? Na slici je šerpa. A ovo? To je tanjir, duboki tanjir. Iz njega jedemo, na primjer, supu. A ovo? Šta je ispod dubokog tanjira? Ispod dubokog tanjira je plitki tanjir. S desne strane postavljamo, šta je to? Nož, tako je. A pored noža postavljamo kašiku. Ovo je kašika. A šta ćemo staviti sa leve strane? S leve strane stoji viljuška. Gde ste bili do sada? Pita ova devojčica. Ručak je na stolu. Mama kaže, bila je velika gužva u prodavnici. Išli smo i na pijacu, kaže devojčicin brat. Zapamtimo. Išao sam ili išla sam u prodavnicu, ali kažemo na pijacu. A ako kažemo bio sam ili bila sam, reći ćemo bio sam u prodavnici ili bio sam na pijaci. Zapišite ovo pravilo u svesku i zapamtite ga. Na pijaci. Devojčicin brat kaže, tezga je bila puna voća i povrća. Na pijaci je bila gužva i galama. Evo nekih reči. Da li znate šta je tezga? Tezga je ovo. Tu stoji prodavac i prodaje svoje proizvode. Šta je gužva? Ovo je gužva kada ima mnogo ljudi na jednom mestu. Na pijaci je gužva. A da li znate šta je galama? Galama je kada ljudi viču, kada glasno govore. Na pijaci je obično i gužva i galama.
evo voća i povrća koje možemo kupiti na pijaci. Pogledajte dobro šta je na slici i pokušajte da imenujete svaku sliku. Idemo redom. Šta je ovo? To su jabuke. A ovo? To je ananas. Idemo dalje. Ovo je paradajz. A ovo? Narandže. Ovo su paprike. Ovo je nar. Tu je i limun. Ovo su rotkvice. Tu je i grašak. Pored graška je kukuruz. Ovo su jagode. A šta je pored jagoda? To su pečurke. Tu su i kruške. Kivi. Šargarepa. Tu je i krompir. Šta je ovo? To su krastavci. Pored krastavaca su breskve. Tu su i banane. A ovo je patlidžan. Zapišite i ove reči u svesku i dobro ih zapamtite. Evo jedan dijalog koji možemo čuti na pijaci. Šta je dečak pričao sa prodavcem? Dobar dan, izvolite, kaže prodavac. Dobar dan, daćete mi, molim vas, 1 kilogram jabuka. U redu, odmah ću izmeriti. Izmerite mi i 2 kilograma krompira. Da li želite još nešto? Pita prodavac. Ne, to je sve. Vaš račun je 230 dinara. Zapamtimo. Kažemo 1 kilogram, ali 2, 3, 4, 5 i tako dalje, kilograma. Izmeriti znači odrediti koliko je nešto teško. Za to koristimo vagu. U prodavnici. Mama kaže, prodavnica je bila puna raznih proizvoda. U prodavnici smo nosili korpu i gurali kolica. Svašta smo kupili. Ljubazni kasiri su bili pored kase. Šta je ovo? To su proizvodi. Jedan proizvod, a kada ih je više, tada kažemo proizvodi. A ovo? Šta je to? To su kolica. Da li znate šta je ovo? To je korpa. A šta je sada na slici? Ovo je kasir, ako je muško, a kasirka, ako je žensko. I ovo je kasa. Da li znate šta je na slici? Šta sve možemo kupiti u prodavnici? Hajde da vidimo. Ovo su jaja. A ovo, znate li kako se na srpskom kaže ovo? Ovo je biber, a ovo je so. U prodavnici možemo kupiti i brašno. A možemo kupiti i ulje. Šta je sada na slici? Šta je to? To je testo. Evo i mesa. Ovo su neki mesni proizvodi. Salama, kobasica, piletina. Kažemo za meso od pileta. Ovo je riba, svinjetina, to je meso od svinje, i
govedina. Meso od goveda. Devojčica kaže, tata me je naučio da svaki deo našeg jezika osjeća različit ukus. Ukusi su slatko, slano, kiselo i gorko. Slatko kao slatkiši. Slano, recimo so. Kiselo, limun je kiseo. I gorko, grejpfrut. Grejpfrut je gorak. A tu je i ljuto. Sigurno ste nešto jeli, pa vam je bilo ljuto. Tada imamo utisak da nas usta peku, kao što je prikazano na ovoj slici. Hajde da vidimo šta kaže ova devojčica. Moja mama priprema najbolji kolač od kokosa. Evo i recepta. Kolač od kokosa. Mama pomeša brašno, kokos, jaja. Onda doda šećer i šta smo rekli, šta je ovo? Ulje. Zapamtimo. Pripremati, na primer, kolač znači praviti kolač. A pripremiti kolač znači napraviti ga. Pomešati, staviti sve zajedno, na primer u jednu činiju stavimo i brašno, i jaja, i mleko, sve zajedno, a dodati znači naknadno, posle staviti. Na primer, posle možemo staviti šećer. Koje smo to nove reči danas naučili? Evo ih. Naučili smo šta je stolnjak. Salvete, bokal, činija, testo, biber i so, brašno, ulje, salama, piletina, riba, svinjetina i junetina. Ako vam je ovo sve bilo jasno, hajde da uradimo nekoliko zadataka. Hajde da vežbamo. Reci šta je na slici. Šta je ovo? Sigurno znate, to je limun. A ovo? Recite naglas. To je paradajz. Šta je ovo? To su paprike. A ovo? Ovo su jagode. Šta je sada na slici? To su kruške. A ovo? Šargarepa. Šta je ovo? To je krompir. Hajdemo na sledeći zadatak. Ovo je bilo lako i sigurno ste to dobro uradili. Sledeći zadatak kaže da dopunimo rečenice ponuđenim rečima. Ponuđene reči su kupi, kupila, kilogram, kilograma, u i na. Baka je juče otišla pijacu. Šta smo rekli? Da li se sećate? U pijacu ili na pijacu? Tako je, reći ćemo. Baka je juče otišla na pijacu. Kupila je 1 kilogram banana. Zašto je tu kilogram? Pa rekli smo, za 1 koristimo reč kilogram. A reč 2, 3, 4 koristimo reč kilograma. Pa će biti 2 kilograma krušaka. Kada je došla kući, setila se da je zaboravila da kupi hleb. Pokušajte sada sami. Morala je da se vrati, tako je, u prodavnicu. Iz prodavnice nije donela samo hleb, nego je
kupila i čokoladu za mene. Sljedeći zadatak. Izaberi tačnu reč. Kafa može biti kakva? Gorka, ljuta, kisela ili slana. Kakva je kafa ako u nju ne stavimo šećer? Kažemo da je onda kafa gorka. A limun? Limun je sladak, slan, kiseo ili ljut. Kakav je limun? Limun je kiseo. Čokolada je ljuta, slatka, slana, kisela. Čokolada je slatka. A paprika? Kakva paprika može da bude? Paprika može biti kisela, ljuta, gorka, slana. Tako je, paprika može biti ljuta. Kakvog ukusa je morska voda? Ako ste nekada bili na moru, znate da je morska voda slana. A torta? Torta je slatka, zato je i volimo. Kakva je čili paprika? Ona je ljuta. A limun? Rekli smo, limun je kisel. I šta smo rekli, kakva je kafa? Kafa može biti gorka. Odlično. Mislim da ovo nije bilo teško. Evo i sljedećeg zadatka. Šta jedu svako jutro? Pogledajte pažljivo slike i pročitat ćemo sada rečenice. Slušajte. Ana svako jutro popije voćni jogurt. Milan za doručak pojede jedno jaje. Amina popije sok od naranđe kada se probudi. Sanja ujutru pojede kroasan i popije mleko. Noemi pre škole pojede sendvič i jabuku. Mama popije kafu svako jutro. Selmir pojede parče hleba s medom. Pogledajmo sada ove slike. Hajdemo redom. Ko jede ovo? Tako je. Selmir pojede parče hleba s medom. Druga slika. Ko pije ovo? Amina. Amina popije sok od naranđe. Treća slika. A ovo? Tako je. Milan za doručak pojede jedno jaje. Sljedeća slika je ova. Ko to jede? Noemi. Noemi pre škole rekli smo da pojede sendvič i jabuku. A ovo? Ko to jede? Tako je. Ana svako jutro popije voćni jogurt. A ovo? Da li znate? Sanja pojede kroasan i popije mleko. I ostala nam je posljednja slika. Tako je. Mama popije kafu svako jutro. Nadam se da ovo nije bilo teško i da ste znali da uradite ovaj zadatak. Došli smo do kviza. Šta je na slici? Kašika, viljuška, nož ili bokal? Tako je, ovo je viljuška. Ako ste znali, osvojili ste jedan bod. Šta je sada na slici? Brašno, testo, junetina ili ulje? Tako je, na slici je ulje. Šta je sada na slici? Junetina, piletina, svinjetina ili riba? Na slici je svinjetina. Četvrti zadatak. Šta je na slici?
Na slici je junetina, svinjetina, riba ili piletina. Tako je, na slici je junetina. I peti, šta ilustruje ova slika? Gorko, slano, ljuto ili kiselo? Šta je ovo? Ovo je ljuto. Kakav ukus ima limun? Sladak, gorak, ljut, kiseo. Limun je kiseo. Izaberi pravilno napisanu rečenicu. Mama je išla na pijaci. Mama je bila na pijaci. Mama je išla u pijaca ili mama je bila u pijacu. Koja rečenica je tačna? Ovo je tačna rečenica. Mama je bila na pijaci. Osmi zadatak. Izaberi pravilno napisanu rečenicu. Kupili smo 2 kg jabuka. Kupili smo 1 kg banana. Kupili smo 5 kg krompira. Ili kupili smo 3 kg šargarepe. Koja rečenica je tačna? Tako je. Kupili smo 5 kg krompira. To je tačna rečenica. Sećate se da smo rekli da reč kilograma koristimo za 2, 3, 4 i tako dalje, a kilogram koristimo samo kada je u pitanju broj 1. Ako si osvojio ili osvojila od 6 do 8 bodova, bravo, samo tako nastavi. 4 do 5, na dobrom si putu, nastavi da se trudiš. Ili od ništa do 3 trebalo bi više da se potrudiš. Sigurno možeš bolje. Došli smo do kraja današnjeg časa. Za domaći zadatak, zamisli da praviš večeru za prijatelje. Napiši šta ćeš pripremati, šta ćeš praviti za večeru i napravi spisak svih namirnica koje ti trebaju iz prodavnice. Zapiši rečenice u svesku. Toliko od mene. Vidimo se na sledećem času. Doviđenja.